Dobar dan, dragi slušaoci. Dobrodošli u radio emisiju Odeljenja 3. OS. Danas su sa vama Dule I Anita. Ovog prokladnog novembarskog dana govorit ćemo o poznatom dečijem piscu Dušanu Radoviću. Za početak oslušajte jednu pesmu koja je nastala na tekst pesme Duška Radovića, a koja oslikava današnji dan. Sve je pošlo naopačke za vrapce i mačke, kad je jesen okačila svoje žute značke, kad je vetar zapevao novembarske tačke. Sve je pošlo strmoglavce za ptice i cveće, kad je sunce odustalo na krov da nam sleće, kao da je žuto ljuto, kao da nas neće. Pažnja, pažnja, velika jesenja kupoprodaja. Prodajemo suncobrane, kupujemo kišobrane, prodajemo staro lišće, kupujemo pakuljice, prodajemo trotinete, kupujemo sanjke, kupujemo šumare, prodajemo masne, prodaćemo sokne, kupit ćemo rukavice, prodat ćemo sejalice, kupit ćemo grejalice, prodat ćemo sladoled, popit ćemo čaj. Jer sve je pošlo strmoglavce za ptice i cveće, kad je sunce odustalo na krov da nam sleće, kao da je žuto ljuto, kao da nas neće. Jer sve je pošlo naopačke za vrapce i mačke, kad je jesen okačila svoje žute značke, kad je vetar zapevao novembarske tačke. Pitali smo decu da li znaju ko je Dušan Radović. Poslušajte njihove odgovore. Duško Radović je poznati srpski pesnik, pisac i novinar. Pisao je aforizme, bio je urednik programa za decu televizije Beograd. Rođen je u Nišu 29. novembra 1922. godine. Umro je u Beogradu 16. avgusta 1984. godine. Autor je čuvene radio emisije Beograde Dobro jutro, koja se emitovala na Studio B. Dobitnik je brojnih nagrada za svoj rad. Danas njegovo ime nose mnoge škole i poznato pozorište za decu u Beogradu. Duško Radović je smatrao da poezija treba da raduje, a ne da zbunjuje čitaoce. Prema deci se odnosio s poštovanjem, pružajući im zdrave, razumljive poruke koje daju mašti na volju. Duško Radović je napisao tekst pesme Zdravica, koju ćemo sada poslušati. Sve što raste, htelo bi da raste. Neka raste i treba da raste. Sve što cveta, htelo bi da cveta. Neka cveta i treba da cveta. Neka gleda sve što ima oko. Svako krilo nek leti visoko. Leteti, leteti, lepo je leteti. Živeti, živeti, lepo je živeti. Sve što leti, htelo bi da leti. neka leti i treba da leti. Sve što peva, htelo bi da peva. Neka peva i treba da peva. Neka skače sve što ima nogu.
pevati, skakati, lepo je skakati. Živeti, živeti, lepo je živeti. Sve što trči, htelo bi da trči. Neka trči i treba da trči. Sve što kljuca, htelo bi da kljuca. Neka kljuca i treba da kljuca. Neka peva sve što ima glas. Niko lepše, vedrije od nas. Pevati, pevati, lepo je pevati. Živeti, živeti, lepo je živeti. Pitali smo decu koje su im omiljene pesme Duška Radovića. Zamislite deco jedno veliko more. U tom moru jednu veliku lađu i na lađi okrugle prozore. I na jednom prozoru princezu nađu. Zamislite sad, deco, to isto more. I u tom moru istu veliku lađu. I na lađi iste okrugle prozore. I na drugom prozoru razbojnika kađu. Zamislite onda, bura ide, vetrova, fijuk i talasi. I jedan talas princezu skide i poče mladi život da gasi. Zamislite, deco, 100 talasa, većih 100 puta od svake princeze. Može i ajkula svakoga časa na modrom talasu da se doveze. Strahom i bolom obuzet, pojavi se otac princezin i reče: onaj biće mi zet, ko spase mladi život njez. Zamislite, deco, puna lađa, svih oficira, prinčeva, admirala i svi ćute, svi drhte, samo Kađa skoči i more ga zali. Kađa izvali strašnu psovku i na račun vetra na adresu života, na ime mora, izbježe smrti mišolovku i spase princezu iz valova. Zamislite sad, otac taj, kralj sigurno, a car verovatno, podiže Kađu u zagrljaj, a poljubi ga nonšalantno. Ovo je kćer moja, a žena vaša, princeza mila Nađa, a ja sam s dopuštenjem, izvinite na smetnji, razbojnik Kađa. Umiri se more, zataji vetar, stade lađa, puni straha, puni stida, prepuni jeze. Svi gledahu u pravcu princeze. Hrabri Kađa, reče bleda princeza, ja sam vaša Nađa. Izvinite, tata, na ovom svetu svašta se događa. Strašan lav. Bio je jednom jedan lav. Kakav lav? Strašan lav, narogušen i zucav. Strašno, strašno. Išao je na 3 noge, gledao je na 3 oka, slušao je na 3 uva. Strašno, strašno. Ne pitajte šta je jeo, taj je jeo šta je hteo. Tramvaj ceo i oblaka jedan deo. Strašno, strašno. Zubi oštri, pogled zao, on za milost nije znao. Strašno, strašno. Dok ga brana jednog dana nije gumom izbrisala. Strašno, strašno. Plavi zec, 3 sam zemlje prelazio i 3 gore pregazio i 3 mora preplivao, dok ga nisam ulovio. Plavog zeca, čudnog zeca, jedinog na svetu. Ovaj zec zna da svira, ovaj zec zna da splete, ovaj zec ručak kuva, ovaj zec kuću mete, ovaj zec plesti ume, ovaj zec žeti ume, ovaj zec šiti piti i francuski govoriti, sve razume. Plavi zec, čudni zec, jedini na svetu.
Ja ga htedoh vama dati, da vas mije, da vam šije, da vam kroji, da vam broji, da vam plete, da vam mete, da vam kuva, da vas čuva, da vam peva, slike šara i francuski razgovara. Plavi zec, čudni zec, jedini na svijetu. Stavih zeca u torbak, pa požurim svojoj kući, ali kad bismo ispred kuće, stade zečić da šapuće. Pusti me lovče, hrabri lovče, da očešljam kosu, da umijem lice, da isečem nokte, da ispravim stas, da udesim glas. Nek vide deca plavog zeca, čudnog zeca, jedinog na svijetu. Pustih zeca iz torbaka, al se zec ne očešlja, al se zec ne umi. Niti iseče nokte, niti ispravi stas, niti dotera glas, već pobeže, oj nesrećo, na kraj svijeta, oj nevoljo. Plavi zec, čudni zec, jedini na svijetu. Da li mi verujete? Umivao se jedan dečak svakog dana, bez prestanka, pa su mu uši rasle porasle, pa mu je koža postala tanka. Da li mi verujete? Majka je stalno vikala, dosta, ali on je hteo. Umivao se svakog dana, pa se odjednom razboleo. Da li mi verujete? Došao jedan lekar strog, pa kaže, tako mi prsluka moga, voda je kriva, zabranjuje mu da se umiva. Da li mi verujete? Kad je bio mrak, kad je bio mrak, kad je bio mrak, pojurila mačka miša, čak, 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 pojurila mačka miša, čak, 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 a da li ga je progutala, to ni ona nije znala, jer je bio mrak, jer je bio mrak. Kad je bio mrak, kad je bio mrak, pojurila mačka miša, čak, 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 pojurila mačka miša, čak, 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 a da li ga je progutala ili ga nije progutala, to ni ona nije znala, to ni ona nije znala, jer je bio mrak, jer je bio mrak. Kad je bio mrak, kad je bio mrak, pojurila mačka miša, čak, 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 pojurila mačka miša, čak, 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 a da li ga je progutala ili ga nije progutala, to ni ona nije znala, to ni ona nije znala, jer je bio mrak, jer je bio mrak. Da li ti, Dule, znaš da je Duško Radović pisao i dramske tekstove? Čini mi se da sam čitao neke od njih. Evo, poslušat ćemo izvođenje dramskog teksta Zašto on vežba. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3, 4. Mile, šta to radiš? Radim, vidiš valjda šta radim. Vidim, samo ne razumem. Vežbam, 1, 2, 1, 2. A zašto vežbaš? Vežbam da ojačam. A zašto da ojačaš? Nije važno, ja znam zašto. 1, 2, 1, 2. Pa dobro, reci mi. A zašto baš tebi da kažem? Pa onako, što si takav? Hoću da bijem žileta. Kog žileta? Onog do pekare. Hoću da ga bijem. I sad se svakog dana spremam. A zašto da ga biješ? Zna on zašto. Napisao je na plotu, kredom. Mile ne zna zemljopis. Upamtit će on mene. A zato? Pa jel misliš da to nešto pomaže? Sigurno da pomaže. Da ne pomaže, ne bih vežbao. 1, 2, 1, 2. Mile? Mile? Šta je? Jel važi da ja vežbam sa tobom? Što da vežbaš? Onako. Ne važi. Mile, jel važi da ja dam jednu marku pa da vežbamo zajedno? Kakva je? Porto Riko, fina marka. Dobro, daj. I stani ovde pored mene.
Je li dobro ovako? Dobro je. 1, 2, 1, 2. A sad malo ovo. Dobro, dosta je. A što? Hajde još malo. Pa šta bi ti hteo za 1 marku po ceo dan? Nije važno. Daću ti još 1 marku. Venezuela. Daj da vidim. Evo, piše Venezuela. Dobro, onda hajde još malo. Dobro, a što si ti toliko zapeo? Što sam zapeo? Stvarno, što si zapeo toliko? Zapeo da vežbaš? Onako, treba mi. Šta može tebi da treba? Može da mi treba. Ono na plotu nije napisao Žile, nego ja. Već smo kazali da je Duško Radović bio autor i voditelj radio emisije Beograd dobro jutro. Poslušajmo neke od njegovih aforizama koji su obeležili tu emisiju. Roditelji, tucite svoju decu čim vidite da liče na vas. Teško je biti dete i biti dobar. Ako rešite sve probleme svoje dece, oni neće imati drugih problema sem vas. Imati prijatelje, to znači pristati na to da ima lepših, pametnijih i boljih od vas. Ko to ne može da prihvati, nema prijatelja. Pre nego što krenete da tražite sreću, proverite, možda ste već srećni. I za kraj emisije poručujemo vam čitajte. Uživajte u književnim delima koje pisci pišu baš za vas. Pozdravljamo vas još jednom pesmom Dušana Radovića, najbolja mama na svetu. Doviđenja, želimo vam lep ostatak dana.